može on da izabere za koga će da igra, ali što se tiče nas, mi totalno drugačiji su aršini ovde kod nas, nama za 15 dana počinje prvenstvo, čisto iz političkih razloga, ekipe ne mogu da dolaze ovde da igraju protiv nas, uspevaju nekako da se prebace, ali ne dolaze kao fudbalski klub, ovde je čist primer da se politika meša u sport i kako da nama ne dozvoljavaju da se takmičimo.